Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilede septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Strogo lokalno na programu radio televizije Stara Pazova. Povod za današnju emisiju jeste gostovanje prvog čoveka u opštini Stara Pazova, a to je predsednik opštine Stara Pazova, gospodin Đorđe Radinović. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Strogo lokalno. Dobar dan i bolje vas našao. Imamo pregršt tema za razgovor, ali svakako nešto što nas očekuje u narednih par dana jeste realizacija budžeta za ovu godinu i priprema naravno budžeta za sledeću godinu. Očekuje nas, ako se ne varam, i rebalans budžeta. Jeste, u petak, 9. tačnije, imamo rebalans budžeta, neke stvari koje nismo stigli, u stvari ne dešava se ništa što tiče finansijskog dela, nego jednostavno neke stvari koje ćemo raditi do kraja godine raspisati, koje nisu bile dobro planirane u budžetu, menjamo i tako, ali što tiče samog budžeta ostaje isti, ne menja se visina budžeta. Više puta kada se usvajao za ovu godinu budžet ste pričali kako opština Stara Pazova je jedna od retkih koja dobro isplanira budžet. Kakve su sada planovi za 2019. Planovi su, jednostavno je to stvar, samo što pod pritiskom javnosti opštine je budžet planiraju na osnovu želja javnosti ili građana ili tako dalje, a ne na osnovu realizacije. Naravno, mi već neku treću godinu, sigurno planiramo realan budžet u odnosu na ostvareni i Ministarstvo financija otprilike tako nešto i zahteva od nas da za 5% možemo da planiramo veći budžet u naredne godine. Mislim da to sada stvari, kako stoje u Staroj Pazovi, govorim konkretno, zavisi koliko ćemo imati mogućnosti da raspolažemo građevinskim zemljištom što se tiče privrednih zona. Od toga u mnogome zavisi koliko ćemo moći da plaćamo budžet. Kako ste zadovoljni investicijama koje su pratile 2018. Otprilike ono što smo planirali, kažem, imamo još nekoliko stvari da raspišemo i to je sada regulisano rebalansom, a to je, pričat ćemo kasnije oko izgradnja tih hala i jedna se već realizuje u Starim Banovcima, a ovo što ćemo uskoro raspisati to je hala u Novoj Pazovi. Mislim da sve ono što smo planirali otprilike je u toku, radovi su u toku, naravno pregrš tehničkih problema koji nas uvek prate oko realizacije i onda neki mesec sve uvek to traje duže, to je prosto jednostavno više je postaje, kako bih rekao, uobičajeno i ne može drugačije, ne može se izbegne. A pričamo i o tome kad budemo pričali o raskrsnici u Fruškogorskoj i zašto su tako tu veliki problemi i zašto uvek kasne radovi. To sam upravo sad teo da vas pitam, jer građani često čuju kasni se, odloženo je zbog toga i toga, pa je probijen rok. Zašto se ti rokovi probijaju i zašto ako se kaže bit će urađeno recimo do maja, ono bude na kraju ipak kraj juna, na primjer, ili početak jula? Pa slažem se, zaista kažem, tehnički problemi su, mislim, i različite neki način. I ovde konkretno i najčešće i gotovo uvek što je problem, to je izmeštanje podzemnih instalacija. Znači, koje su jako komplikovane, o čemu se radi? Radi se o tome da mi nemamo katastar podzemnih instalacija, došto ne mi, nego u celoj Srbiji, nijedna opština nema. Mi nemamo trase da ide telekomovi kablovi, gde su telenorovi, gde je gas, gde je vodovod, mi ulazimo tu na sunce i ne možemo u projektu pre izvođenja radova predvidimo ta izmeštanja, jer prosto ne znamo gde se nalazi, gde treba da ih izmestimo. I tek kad se sve otvori gradilište, onda dolazimo do potreba izmeštanja, onda uslovi tih javnih preduzeća, pogotovo Telekoma koji ima posebne uslove za njihove instalacije, oni ne dozvoljaju da se zaštite, nego moraju se izmešte van trase gradilišta i tako dalje i tako dalje. To nas dovodi do velikih problema i svaki ovaj posao vezano za uređenje, pošto smo sada već, ko zna koja raskrsnica je u pitanju, uglavnom prave probleme podzemne instalacije koje, kažem, mi uopšte ne znamo gde se nalazi. Nemamo nikakav zabeležbu, nikakav dokumenta gde se te podzemne instalacije nalaze. Kada ste sada to već spomenuli, raskrsnice, moram da vas pitam i za rekonstrukciju centara Surduka i Krnješevaca, praktično se stiglo skoro do završnih radova. Jeste, to je pri kraju, Krnješevac je gotovo završen i moram da kažem, Surduk je isto pri kraju, isti slučaj, veliki problem sa podzemnim instalacijama, a nama je jako važno
da sve, znači kada radimo uređenje jednog centra, mi ugradimo i kanalizacionu instalaciju ili kanalizaciju ispod tog dela da ne bi kasnije morali ponovo da to lupamo, prosto rečeno, i otvaramo. Tako da sve one ostale instalacije kada se završe na uređenje centra, sada Krešen Surduka, sve ostale instalacije u tom dele su sređene ispod i podzemlje su. To je velika stvar u principu, ali jako, jako zadržava što tiče samog izvođenja rada. Ova dva projekta su pri kraju, odvoje su dve investicije, uređenje nastavljamo, naravno želimo da sva naša mesta dobiju izgled tih svojih centara onako lepe, evropski, i to nastavljamo da radimo. O tome ostalo je još malo, zaista, kažemo, ostali su još Belegiš i Golubinci koji treba se urediti u centri, i na kraju Stara Pazova koja je jako kompleksna i gde ćemo puno toga raditi. To ima puno veliki, to može bude jedna posebna tema, zato što to je povezano sa statusom grada i tako dalje. Ali kažem, evo još ova dva sela koja ćemo sad da uredimo, da ćemo sva naša mesta, čak i Novu Pazova, znamo da smo sredili te centre, uredili da to zaista izgleda, i nije, na to smo stvarno ponosni. Ja mislim da je to, treba bude ponos svakog građana tog mesta, i znam da to građani prepoznaju, da su jako time zadovoljni. I šta je još važno reći, finansijski deo, da ono malo pre smo pričali o budžetu, da to sve što smo radili, mi smo sve to finansijski ispratili i da faktički ništa ne kasnimo i ništa ne dugujemo. Ono koliko je završeno, sve je isplaćeno, kad bude sve završeno, će biti plaćeno. Kakvi su komentari ljudi koji dolaze, recimo, iz predstavnice iz Beograda ili iz Novog Sada? Često imate posete visokih zvaničnika u vladi Republike Srbije. Kada dođu i prođu, recimo, kroz Krešenjevce Vojku, ili kad prođu kroz Novu Pazu da bi došli do Stare Pazove, kakvi su im komentari? Verujte, oni su jako iznenađeni, pred svega. Naravno, ljudi koji nisu bili tako, koji ne dolaze tako često i koji nisu skoro bili videli to, jako su iznenađeni, jako su pozitivni komentari, zaista pozitivni, i Pazova se polako izdiže iznad prose, odnosno u sam vrh uređenosti svih svojih mesta naše zemlje, ravnomernog razvoja svih mesta. Naravno, presudna je privreda koja to omogućava i budžet, ali i mi koji lokalne samouprave o tome vodimo računa. Izuzetno su dobri komentari, i verujte, kad sada uređeni su Novi Banovci, Stari Banovci, ljudi kad tu dođu, to već zaista liči na sam Beograd, možda čak i bolje. Sada kad ste spomenuli investicije, ono što je sigurno u fokusu cele Srbije i javnosti generalno jeste otvaranje prodavnica Lidla na potezu između Stare i Nove Pazove. Već ste jednom najavili da će biti otvorena i prodavnica, naravno svi znamo da je otvoren distributivni centar Lidl koji na teritoriji Nove Pazove, ali kada mogu građani da očekuju otvaranje prodavnice Lidla u toku naredne godine, negde do leta? Lidl planira, to je pozicija sigurno, oni razgovaraju sa 2-3 privatna vlasnika zemljišta i ne bi ošte tu da se mešao. Mi ćemo sigurno tehnički, što je dovoljno, omogućiti. Tu će biti jedan veliki market koji će biti prvi u Srbiji van naseljenih mesta. Geografski to je centar naše opštine, i jako smo zadovoljni tom lokacijom, željom Lidla. Lidl je sami izabrao lokaciju, i naravno, rekao se, između Nove Stare Pazove, između Vojke i Banovaca, ili između Podunavlja i Vojke, i jako je dobra lokacija. Mislim, jako znam, to će biti jako pristupačno za građane cele opštine, a kažem, bit će veliki market koji će biti prvi u Srbiji da se nalazi van naseljenog mesta, odnosno na takvom jednom položaju, geografski faktički u centru naše opštine. Kada pričamo o Lidlu i generalno o investicijama, u planu je i u toku je izrada prostornog plana i plana detaljne regulacije centralne industrijske zone. Da li kompletno opremanje znači i dolazak novih investitora u narednoj godini? Naravno, mi imamo toliko velike interesovanje da prosto u nekim momentima i sam se začudim, ali zaista, trenutno je izgradnje jedno 5-6 objekata kod novih firmi koje grade svoje fabrike, ili kao što je Jockey koji gradi tamo kod Lidla prema Novim Banovcima veliku fabriku za proizvodnju plastične ambalaže, ili kao što je Invest Put ili tako neko, kako se zove firma iz Niša koja je došla kod nas, kod Deleza i tako dalje, veliko interesovanje, ogromno interesovanje, i ovo je sigurno najperspektivniji zona u celoj Srbiji, i zaista polako pokazuje to i cena i vrednost zemljišta. Evo, mi iz godine u godinu čim nešto sredimo, uredimo, 20-30 hektara prodamo to odmah, znači i opština i država. Tako da mislim da u narednom periodu će još veliki broj investitora doći u Staru Pazu, a prosto je i znam, jer sa nekima već razgovaramo, sa nekim koji čekaju ovo
o čemu si pričao i zaista i veliki broj svetski poznatih kompanija, odnosno dve, tri čak jako prepoznatljive kompanije, naravno oni uvek traže da se ne spomeni njihova imena, imaju nameru da na proleće rano grade svoje nove pogone na teritoriji naše opštine, na šta smo mi zaista ponosni. Mislim da je Pazova lider ubedljiv u celoj Srbiji u tome oko u poslednjih 5 godina dolaska novih investitora. Na kraju krajeva jako važno reći da i naši domaći investitori koji se nalaze u naseljima, imamo razgovore sa mnogima koji će povećavaju svoju proizvodnju i zaista se vidi, bio sam skoro, neću govoriti naravno imenima, ali u Novoj Pazovskoj zoni u jednoj firmi koja se jako razvila i nešto, zaista možemo samo biti ponosni, čovjek je tu Novopazovčan domaći i isto tako želi da gradi nove svoje pogone i velikih je broj koji u narednom periodu planiraju da grade nove pogone, radi se o desetinama investitora koji treba dođu u narednom periodu. Koliko ćemo biti uspešni zaista zavisi od samog i od našeg rada i truda, i lokalna samouprava mora da podiže nivo. Mi smo pretrpani zahtevima za lokacijske uslove u privredi, za građanske dozvole u privredi. Moramo to odelenje za urbanizam i građenje podignemo, da dovodimo stručne ljude. Evo sada nekoliko mladih ljudi tih građanskih inženjera, odnosno te struke dovodimo u odelenje, ali samo mladi, oni dođu čim se malo tu otrgnu, obuče, kad moram tako da kažem, odu, jer su jako lični dohoci niski, jako su male plate, ljudi čim se osposobe, naravno što je potpuno razumljivo, idu za većom platom i bolje, a to je specifično zanimanje i struka da mogu jako lako naći posao. Malo smo tu, kažem, u problemu, ali trudimo se. Iako sam zadovoljan i moram to da kažem da naši mladi ljudi uglavnom su sa teritorije naše opštine, jako su dobri, posvećeni kad dođu, onako prosto nekad sam i srećan zbog toga, jako posvećeni poslu i da tom voljom mladih ljudi za radom i dokazivam nadoknadimo ono što nam nedostaje, eto, zaista, jer u lokalnoj samoupravi su zaista male plate. Spomenuli ste sada upravo te mlade ljude i s druge strane plate koje nisu na tom nekom nivou na kojem bi oni želeli i koje na kraju verovatno i zaslužuju, ali na to ćemo se vratiti kasnije. Hteo sam još da vas pitam, kada ste malo pre spominjali i lokalne investitore i lokalne srednje ili male preduzetnike, koliko opština posvećuje njima pažnju? Videli smo svi koliko opština posvećuje pažnju velikim investitorima, poput eto pomenutog Lidla i ostalih, sada ne nabrajamo, ali koliko opština pomaže srednja, pa sada su veliki deo tih srednjih su postali isto velika preduzeća? Pa jeste, evo, zaista prvo one najmanje pomažemo finansijski, svake godine više njih, od sledećeg godine ćemo i veća sredstva izdvajati. To su zaista najmanje zanatske radnje koje, kažem, to je jedan vid pomoći koje, verujem da njima jako dobro dođe. Do ove godine je bilo po 50.000, ove godine smo 100 zanatskih radnji pomogli sa nepovratno po 50.000, sledećeg godine mislim da ćemo i veći broj i veća sredstva izdvojiti. Ali jako je važno da smo mi formirali ekipu koja je svakodnevno na terenu, koja obilazi sve naše firme, preduzeća, zanatske radnje, preduzetnike i razgovara o onom što iz udaljenja za privredu smo formirali ekipu koji, kažem, već su obišli veliki deo, ali velik mnogo vremena će trebati da obiđu sve, a trudit ćemo se da obiđu što više, i pišu ono što ti privrednici iznose kao probleme i ono što lokalna samouprava može njima da se susret. Jako to precizno beležimo i vodimo računa i naravno ćemo o tome raditi. Mislim da sam jako zadovoljan da su ljudi potpuno razumni, pogotovo ti, kažem, domaći vlasnici naši tu prepoznatljivi i građani naše opštine, jako su umereni u svojim zahtevima, iako su njihovi zahtevi normalni, ono što opština može da učini i što treba da učini. Nešto što svima, naravno da je poslednjih, pa recimo 2 do 3 godine, upalo u oči žargonski, jesu da u opštini Stara Pazova je naglo napravljeno dosta kružnih tokova. I mnogi komentarišu da opština Stara Pazova, pored privrede, je sada postala poznata i po gradnji kružnih tokova. Kako komentarišete tu činjenicu, jer često čujemo i ovako što se kaže na kafi, kako ljudi komentarišu te kružne tokove, ali ne znaju verovatno pravu pozadinu zašto je to tako. I imamo sada još jedan koji se gradi upravo
na izlazu iz Stare Pazove ka Inđiji? Pa prosto celo je u jednostavno u Evropi, u razvijenim evropskim zemljama najsavremenija, najbezbednija i najjednostavnija raskrsnica je kružni tok, koja ne zahteva veliko održavanje kada se izgradi. Znamo da raskrsnica kada može se regulisati semaforom, znacima, kako već saobraćaj se reguliše, i ako se na tim raskrsnicama koje mi uređujemo i kada gradimo kružne tokove, mislim da je jedno rešenje kružni tok ili semafori. Znamo da semafor pre svega zaustavlja saobraćaj, da je kružni tok bezbedniji, a i da semafori zahtevaju održavanje i da je ovo raskrsnica koja ne zahteva nikakvo održavanje. I to je ono prosto pristup cele svih zemalja, razvijenih zemalja u Evropi je ti takvim raskrsnicama. Svi građani koji putuju po zemljama Evrope vide da su u svim zemljama, i u Austriji, i u Italiji, i u Nemačkoj, i ne znam već gde, Sloveniji, gde god, da je veliki broj tih kružnih raskrsnica, da i mnogo manje raskrsnice se rešavaju na taj način. Kažem, jedini razlog i najveći razlog je to što su to najefikasnije i sa najbezbednije raskrsnice za učestvovanje u saobraćaju. Kada pričamo o raskrsnicama, ne mogu da vas ne pitam za raskrsnicu na putu između Stare Pazove i Starih Banovaca. To je, ako se ne varam, državni put drugog A reda i on faktički nije u kompletnoj nadležnosti opštine Stara Pazova. On nije uopšte nadležnost za opštine Stara Pazova i mi smo pokušali, gradili smo te dve kružne raskrsnice, finansirali opštine Stara Pazova baš iz razloga da motivišemo Puteve Srbije da što pre reše to, još jedan kružna raskrsnica kod kuće fudbala treba se izgradi, jer nemoguće je drugačije da funkcioniše saobraćaj bez te tri kružne raskrsnice, zato što će biti dve trake, faktički kretanje vozila u dve trake. Očekujemo jako brzo Putevi Srbije, imali smo razgovore i moram da kažem da nije da branim Puteve Srbije, ali s obzirom da smo u prethodne dve godine jako puno izdvojeno u izgradnju petlje kod Nove Pazove, velika sredstva što tiče Puteve, celokupan projekat je košao preko 3 miliona evra, opština je izdvojila negde oko milion, a Putevi Srbije preko 2 miliona evra. I ako iz tog ugla gledamo da koliko u susednim opštinama su Putevi Srbije izdvojili na putnu infrastrukturu ili putnu mrežu, onda je Pazova opet u prednosti, izdvojene mnogo više nego u susednim opštinama. Ali, kažem, nije da branim, ali evo da očekujem jako brzo da će doći, odnosno na proleće, do sanacije celog tog puta. Upravo od Starih Banovaca do centra Stare Pazove, znamo da ovaj jedan deo je urađen i ove raskrsnice koje su urađene, da je opština investirala u tom smislu, smo i ulagali u to da bi motivisali što pre to uradi. Pozitivni su svako komentari građana za taj put koji je urađen, ali naravno da se pitaju kada će biti, što ste malo pre odgovorili, ali ono što je takođe svima upada u oči jeste kružni tok, izlazak pre nadvožnjaka za Stare Banovac, izlazak na autoput i uključenje sa Novosadskog za Staru Pazu ili Banovce. Zašto nije osvetljen? To je pitanje mnogih i uvek kažu zašto opština to ne osvetlja. Pa naravno, to je uvek najlakše reći, slažem se, ali evo, u toku su radove osvetljenja tih raskrsnica, ali opet evo, finansira opština 100% taj projekat, mada se radi o državnom putu, i jako, ne znam ni sam šta bih rekao, ali interes je nas i naših građana i moramo da ulažemo u to, i kažem, eto, osvetit ćemo prvo raskrsnica, kasnije na proleće i ceo put, taj odnosno ulaz u Staru Pazovu, kada opet smo komplikovane su stvari, ne možemo da uradimo rasvetu pre izgradnje druge trake, zato što možemo doći u problem da će nam smetati stubovi, pa ćemo koje sad ove jesen izgradimo na proleće rušiti, tako da odlučili smo da osvetimo samo ova dva kružna toka ovog pre zime, pre zimske službe, i ti su radovi pri kraju i završavaju se, pa da na proleće kad budemo prvo radili traku osvetimo i ceo taj ulaz u Staru Pazovu i onaj deo preko nadvožnjaka prema Starim Banovcima, sanacijom opet onog dela puta prema Starim Banovcima. Kažem, to je očekivati na proleće naredne godine da se to sve dovede u red što tiče same rase. Dokle se stiglo sa izgradnjom kružnog toka ka Inđiji? Rekao sam u početku, očekujemo sutra, odnosno, evo, stvarno sutra,
Smejem se zato što mogu ispričati jednu anegdotu kad sam otišao u Vojku pre godinu dve dana, da je ona stara romska ulica koja nije bila decenijama asfaltirana i ja sam došao pre dolaska mašina i oni su me naravno građani te ulice Rome pitali, pošto me lično poznaju i ovako drugarski, pa kad ćemo mi jednom dobiti put, ja kažem sutra, pa kaže uvek to, uvek sam rekao to je malo sutra. I bilo je stvarno sutra. Kažemo, sutra se otvaraju, kreću radovi oko izmeštanja, ostao je još samo, pričao sam o podzemnim instalacijama, ostao je Telekom u kabalu da se izmesti i nadam se da će to do kraja, do početka, do negde 10. decembra ta raspisa biti završena. Jer najvažnije je da Telekom izmesti taj svoj kabal da bi izvođač mogao nastaviti radove. Ono što je svakako bilo u fokusu javnosti nedavno jeste i postavljanje kamena temeljca za početak gradnje stanova za izbeglice i Rome u Staroj Pazovi. Kada se predviđa rok za završetak tih stanova? Znamo da su rokovi naredne godine, negde do septembra meseca, tih objekata. Naravno, onih 30 stanova u Golubincima je rok do nove godine, koji će biti, mislim, ispoštovani, već to sve pri kraju. Pre nove godine će biti useljenje u tih 30 stanova u Golubincima, a 139 u Staroj Pazovi, 30 romskih kuća, rok je septembar naredne godine. Ja očekujem da će to sve biti u roku, jer radovi idu jako dobro. Ono što je onaj deo koji je na opštini, mi realizujemo, to je infrastruktura koja ni malo nije naivna, ni jeftina, ali moram da kažem da opština tu ima interes zaista veliki. Prvo, svoje građane će rešiti, građane koji su, kažem, po tim kriterijima će dobiti tu stanove i oni će posle godinu dana te stanove moći da otkupe za 50% vrednosti tržišne vrednosti, a ta sva sredstva će ostati u budžetu opštine. Kažem, koliko je i iz ekonomskog ugla to jako važno za opštinu, a trenutno znamo da to finansiraju i SAD i Evropske zemlje i Evropska banka za razvoj, tako da nekoliko miliona eura će se tih narednih godina sliti u budžet opštine koji ostaju u opštini da nastavi taj socijalni program da razvija na svojoj teritoriji. Kada pričamo o socijalnom programu, ne možemo da ne spomenemo, pre par dana je raspisan i javni poziv za ogrev za socijalno ugroženo stanovništvo opštine Stara Pazova. Jeste, kao svake godine, oko 1500 tona ogreva ćemo podeliti onim građanima kojima to zaista potrebno i koji to zaista pozdravljaju i koji zaista, kažem, očekuju to i ništa novo, svake godine delimo, vodit ćemo računa, to zaista dobiju socijalno ugroženi. Mislim, svake godine je to bilo jako dobro urađeno, nastavit ćemo po istom principu. I moram da kažem, za ovo prethodno smo pričali o ovim projektima, ni malo jednostavno nije, jer Stara Pazova je gotovo u rangu oko visine sredstava za izgradnju tih zgrada i stanova sa Novim Sadom i Beogradom. Tako da ni malo jednostavno nije bilo proći sve te konkurse i sve te stvari koje ove države Evropske unije i Evropska banka za razvoj i Sjedinjene Države i zahtevaju da bi dobili ta sredstva. Kažem, tu zaista je velika zahvalnost prema ljudima iz OSA i koji su to vodili i radili i koji su puno truda uložili sa svojim saradnicima, asistentima, da na takvim projektima prođemo sa skoro 200 stanova. To je zaista za jednu opštinu veliki broj i, kažem, veliki interes opštine je da se to sve sprovede do kraja. Malo pre, kada ste spomenuli Vojku, moram da vas pitam i kako teče nastavak izgradnje vodovodne mreže u Vojki. Nastavlja se izgradnja, konkurs je u toku, mislim da je odabran izvođač i nastavlja se izgradnja, to je valjda četvrta, peta faza ko vodovoda i polako se približavamo da ostaju samo te sekundarne, odnosno manje te ulice i što će naše javno preduzeće moći rada samo vodovod i kanalizacija, tako da eto, posle koliko decenija polako se privodi kraj i vodovod u Vojki. I veoma na to smo ponosni, mada mislim, šta znam, to je bio jedan projekat koji je trebao verovatno mnogo ranije da zaživi, ali eto tako kako je. Ali kažem da sledeće godine otprilike bi Vojka trebala bude pokrivena sa vodovodnom mrežom. Moram da vas naravno pitam i kakva je briga opštine vezano za naše najmlađe stanovništvo, odnosno kakva je situacija sa vrtićima, da li ima dovoljno mesta za svu decu i sa osnovnim školama?
Što se tiče vrtića, znači uspeli smo, ja mislim, da upišemo svu decu već nekoliko godina, što nije ni malo jednostavno. Verujte, u okruženju ni jedna opština nema toliki broj deca, toliko broj deca, ne da nema, nego opštine koje su slične veličine nemaju ni 50% deca upije koliko ima Stara Pazova. Na to smo ponosni i to nije problem, što ne mislim da, nešto time se žalim, ali nastavljamo, kupili smo zemljište u Staroj Pazovi za proširenje vrtića postojećeg, što je jako važno, i ovom prilikom zahvaljujem građanima koji su hteli da prodaju svoj deo svoje bašte, jer je to bilo jedina mogućnost da se proširi vrtić zbog svih onih zakonskih regulativa i uslova koliko treba prostora postoji da bi se vrtić proširio, a najbrže i najjednostavnije je radimo projektnu dokumentaciju za proširenje vrtića i verujem na proleće rano, već u januar ćemo raspisati proširenje vrtića u Staroj Pazovi. Mi smo i u Starim Banovcima i u Vojki, gde nema vrtića, tražili rešenja u iznajmljenim prostorima, što ne znači, što znači da ćemo u narednom periodu graditi vrtiće. Ali ima jedna stvar koja je jako važna po ugledu na gradove kao što je Beograd, Novi Sad. Mislim da polako treba da krene inicijativa i za privatne vrtiće. A to znači da bi opština subvencionisala razliku od cene privatnog vrtića do onog koliko je u našem vrtiću državnom, opštinskom. Tako da mislim da očekujemo inicijativu da će neko krenuti sa privatnom, što bi bilo daleko jednostavnije. Daleko jednostavnije, jer veliki problem, jako krupan problem za lokalnu samoupravu je to da od Vlade Republike Srbije mi imamo kvotu 781 radnih zaposlenih u celom sistemu. Govorim i o javnim preduzećima i o vrtićima i o svim ustanovama, kao što je biblioteka, centar za kulturu, tako dalje, a da 310 ili 20 imamo zaposlenih samo u vrtićima. Proširenjem kapaciteta vrtića mi, znači, još bi faktički morali da smanjujemo zaposlenih. A pričali smo malo pre o problema u lokalnoj samoupravi ili javnim preduzećima, tako da jako je povezano i mislim da u perspektivi privatna inicijativa za izgradnju vrtića na taj način što bi opština naravno subvencionisala potpuno razliku od cene vrtića u opštinskom vrtiću do onog u privatnom. Kakva je situacija s osnovnim školama? Da, Novi Banovci, Belegiš, upravo uvek aktualne. Pri kraju su izrada projekata, opet se vraćam, znači opet neverovatni tehnički problemi. Evo, govorim u Belegišu, odakle jesam, gde sam i živeo, i sada ni sam ne mogu da verujem da škola koja postoji, koju sam ja išao, ne da nije bila uknjižena, nego parcele na kojima se nalaze imali su neke nepoznate vlasnike koje, znači, mi smo to morali da oglašavamo. Po nekoliko meseci tražimo vlasnike tih parcela da bi sve faktički parcele pripojili u jednu parcelu i došli do situacije da možemo da radimo projektnu dokumentaciju za školu ili izgradnju škole. Tako da jako kompleksno, jako komplikovano, planska dokumentacija iz 70. godina, škola ne postoji na tom prostoru gde se nalazi. A ovo gde smo mi na konkursu kod Kancelarije za javno ulaganja, gde sredstva izdvajaju Svetska i Evropska banka za razvoj, bez takvih dokumenata je nemoguće dobiti sredstva. Tako da, hvala Bogu, kad moram tako da kažem, da smo završili, da je projekat pri kraju, da je za Stare Nove Banovce izdata građevinska dozvola, će za Belegiš biti sledeće nedelje izdata građevinska dozvola, i da onda ostaje raspisivanje tenderske konkursne dokumentacije za sanaciju te dve škole, gde su to su ogromne investicije, mislim da su preko 300 miliona, 350 miliona te dve investicije, to je zaista velika cifra, ali kažem, prošle, imamo i saglasnost vlade, odobrila je vlada i Kancelarija za javno ulaganja će investirati gotovo 100% tim što opština plaća projekat i PDV koji na izvođenje tih radova mora se platiti. Naravno, kad pričamo o školama, nekako je odmah pored škole, svi zamislimo i sportsku halu. Da li je pri školi ili ne, ali znamo da su počeli radovi na izgradnji sportske hale u Starim Banovcima, ali šta se dešava sa sportskom halom u Novoj Pazovi? Sportska hala u Novoj Pazovi, evo, završamo ovih dana, verujem da ćemo u narednih desetak dana raspisati taj konkurs, završamo dozvolu. Opet smo čekali plansku dokumentaciju, opet nije bilo regulisno, verite, toliko me to zamara da prosto
ne znam, prosto ne volim o tome da pričam, ali mislim da to građani dovoljno ne razumeju, pogotovo evo vraća se opet na školu u Belegišu, to da je godinu dana trajalo sve to da mi dovedemo u normalno stanje, a šta da kažem, to je znači znak da prethodno niko ništa nije vodio računa ni o tome razmišljao niti radio. Prosto nekad je to bilo moguće, drugačije je sve funkcionisalo, sanirati, popravljati, bez dozvole, graditi bez dozvole, zato imamo toliki broj nelegalnih objekata, danas to nije moguće i mi smo u velikim problemima. Što tiče, kažem, sale, u Starim Banovcima ide jako dobro izgradnja, gotovo da bit će u roku prva faza, nastavit ćemo sljedeće godine vjerojatno drugu fazu, ne vjerojatno nego sigurno i drugu fazu zajedno sa Fondom za kapitalna ulaganja pokrajinske vlade i u Novoj Pazovi ćemo raspisati prvu fazu evo za narednih 10 dana i naravno na proleće rano i drugu fazu, mislim da negdje do objektivno do maja naredne godine očekivati da bude izgradnjena ta školska sala u Novoj Pazovi koja je jako važna jer će osloboditi termine, već smo to mnogo puta pričali za sportske klubove i sportske klubove, da, bit će za školu ova nova hala. Moramo sada eto i da se vratimo, to smo spomenuli par puta u današnjem razgovoru, koliko je generalno teško opštini, jeste sigurno u stvari, ali šta opština može da uradi po tom pitanju, jer imamo eto taj odliv mladih koji idu prosto u inostranstvo, traže da se njihovo znanje plati adekvatno i na primjer imamo sada situaciju recimo da u nekom javnom preduzeću plata je možda 30-40 hiljada, a da smo došli u situaciju da zbog novih investicija recimo je u nekom supermarketu 30-40 pa i čak i više veća plata na nekom takvom poslu. Koliko je teško sada opštini da nađe stručne ljude, obrazovane, koji će da rade za tu platu? Pa rekao sam to na početku emisije, smo razgovarali da je jako teško, pogotovo u ovom delu. Mi zaista se trudimo, razvijamo privredu maksimalno, ali treba obezbediti. Bili smo prepoznatljivi da se građevinske dozvole dobiju za 3 dana i tako dalje. Sada kad je taj broj, evo rekao sam da je pre neki dan ili da ovih dana ima preko 40 i 50 zahteva za lokacijske uslove u privredi. Govorim samo znači o izgradnji stambene zgrada i firmi. Prosto, onda možda mi da, to je sve ipak, nije tako jednostavno napraviti sve to, dobije se razni uslovi, napraviti lokacijske uslove, zaista nije jednostavno, mora i struka i sve ostalo to da isprati i pogotovo što mi sada u vremenu, kada dolaze strani investitori koji bez potpune te dokumentacije kvalitetne neće uopšte ni da razgovaraju, kažem i veoma je komplikovano, oslanjamo se na mlade kadrove, mislim da je to pravi put, na mlađe ljude koji traže svoju afirmaciju kroz rad u lokalnoj samoupravi i zaista se afirmišu i na kraju krajeva ako odu na bolje uslove, mi smo i na to ponosni, neka uspevaju u svojoj struci da se dokažu. A da li vi lično smatrate da postoji neko rešenje, kako to može da se poboljšaju jednostavno uslovi ili to samo zavisi od vlade? Pa nije stvar u tome, zavisi od vlade, jednostavno cilj jeste da što više ljudi osamostalimo da mogu da kažem da što tiče javnih preduzeća mislim da tu još ima prostora i da smanjuje broj zaposlenih objektivno. Jeste da mi povećamo posao javnim preduzećima i na taj način, mislim da još u svesti naših građana nije dovoljno razvijeno da je samo interes da rade za veći lični dohodak, nego da još uvek postoji u svesti naših građana da je njima ipak bolje, kako oni kažu, u državnoj firmi nego u privatnoj, što uopšte više nema veze. Znamo kakve sjajne uslove daju neki strani investitori sada. Evo ja imam, neću da govorim o firmama, ali imam svakodnevno molbe, trenutno jedna firma traži 30 vozača viljuškara, evo ovdje u Staroj Pazovi. Jedna velika firma koja plata je 50-60 hiljada i više nema manjih plata od 50 hiljada gotovo, koliko su moja saznanja, jer prosto konkurencija čini svoje. Mislim da malo trebaju svesti građana se promeni to, da ne govorim da stručne kadrove, mislim da će se steći uslovi, a pričamo o tome i čujete i to govore na televiziji i u medijima, da će biti platni razredi, da će struka ipak na kraju
moći da ima dovoljna primanja i ovakvim odelenjima u lokalnoj samoupravi kao ova što su za urbanizam i građanje ili komunalne delatnosti ili inspekcijske službe, da će moći ti ljudi budu adekvatno nagrađeni da ostanu da rade tu duže godina, odnosno neki do penzije kao što je nekad bilo. Koji su prioriteti opštine Stara Pazova za 2019. godinu? Najvažniji prioriteti, imamo dva projekta. Evo, gotovo već nekoliko puta sam i govorio na određenim panelima gde su učestvovali i predstavnici ministarstva privrede, ministarstva za razvoj i kako već i agencije za javna privatna partnerstva, da smo uspešno realizovali i da gotovo sad završamo. Pričali smo to pre nekoliko godina kada je počinjeno, to je bilo asfaltiranje onih svih ulica. To je projekat koji će sledeće godine biti završen. Finansijski govorim za opštinu, mi sada spremamo dva najvažnija projekta, to je rekonstrukcija svih naših lokalnih putnih pravaca, odnosno međumesnih pravaca po principu javnog privatnog partnerstva. Pravci Vojka, Stari Banovci, Krnješevci, Stara Pazova, Surduk, Novi Banovci, Krnješevci, Ugrinovci i tako neki, ima još neko manjih, Busije, Nova Pazova, ima nekih manjih pravaca koji nisu ovako baš prepoznatljivi. I to je jedan veliki projekat koji će zaista biti sledeću godinu pripremamo na proleće, to da raspišemo i očekujemo sledeće godine te radove u punom kapacitetu, čak verovatno i završetak do kraja naredne godine. I sledeći projekat koji je opet, ne znam da li najvažniji, ali sigurno važan, a mislim da je i najvažniji, imali smo projekat, sećamo se i pričali smo to mnogo puta, izgradnje kanalizacije po ovom principu. Nismo uspeli, shvatili smo, smanjujemo taj projekat u fazno, tako da na proleće očekujem da ćemo raspisati, odnosno radimo na tome po principu javnog privatnog partnerstva i izgradnju kanalizacije u Staroj Novoj Pazovi i Starim Novim Banovcima. Da se ne ljute građani kažem ovih ostalih mesta, ali smatramo da su to najurbaniji delovi i da ćemo najviše imati priključaka i želje građana se priključa organizaciju u tim mestima i jako su nam važni i za razvoj privrede i za razvoj stambene izgradnje, jer kažem to su mesta koja se najviše razvijaju. Kažem fazno, to će biti prva faza, a naravno ostaje po onom projektu koji smo pripremili i koji je veliki trud izdvojen i da ostaju i druga mesta u sledećim fazama da se gradi kanalizacija. To su dva projekta koja u sledećeg godine biti prepoznatljiva od kojih naravno da ustavimo i koje verujem ranih prolećnih dana će biti raspisan. Dozvolite mi još i da vas pitam. Ima još sigurno projekata koji da sad verovatno neko ko nas bude pratio, gledao, setit će nečeg o čemu smo pričali, ali kažemo su dva jako bitna i vezana za gotovo teritoriju cele opštine, tako da biće sigurno još veliki broj projekata koje ćemo realizovati, koje smo počeli i završiti i tako dalje. I na sportskim objektima, i na školama, i na domu zdravlja, i ima dosta planova, ali pričat ćemo o tome kad budemo pričali o budžetu za narednu godinu. Dozvolite mi da vas pitam za vaš komentar. Pre par dana su održani izbori za nacionalne manjine u Srbiji. Lista Matica Slovačka u Srbiji, nosilac liste Ljibuška Lakatoš, osvojila je 1682 glasa i praktično većinu. Pa vidim, šta da kažem, mislim, u to zaista ja lično se nisam mešao, mada je više bilo komentara i spominjan sam mnogo puta od strane opozicije, odnosno opozicionih lista. Jel kako, mislim da ti saveti mnogo su ispolitizirani, ali ipak ti ljudi koji nose te liste i koji su tim listama, oni su naravno imaju pravo da budu i glasači, i birači, i članovi određenih stranaka, kao što i jesu. I možemo samo se pravimo blesavi da ne kažemo da je Ljibuška Lakatoš istaknuti član Srpske napredne stranke, da je ona poslanik republički Srpske napredne stranke i da podržava politiku predsednika Aleksandra Vučića, ali članovi opozicionih stranaka koji su, kažem, to koristili kao negativno u ovoj kampanji, pominjali i moje ime i predsednika Vučića, rezultati su pokazali sasvim drugačije. Da, stiče, govorim, slovačka nacionalna manjina, a i romska isto tako, jer i ta lista je odnela još ubedljiviju pobedu, ali evo, dokazalo se da nije smetalo to što je Ljibuška Lakatoš član Srpske napredne stranke, da ona realno jeste član i poslanik, a da realno
želi da vodi račun o svojoj nacionalnoj manjini. Znamo šta ti savjeti treba da rade. Uopšte ne, ti savjeti ne treba da se uopšte toliko povezuju sa politikom i sa političkim situacijama. Zato što oni potpuno nešto drugo treba služe, to je očuvanje jezika, tradicije, pisma i sve ono što je vezano za jednu naciju, što mi kao lokalna samouprava ovde u Stare Pazove zaista i vodimo računa i što smo zaista i ponosni na to da smo multietnični, da imamo toliko nacija i toliko različitosti. Valjda su prošla ta vremena kad je bile su oni nesrećni ratovi, kad se to gledalo na taj način, zaista. Se mene tiče, a video sam i ponosan sam na to da slovačka nacionalna manjina nije nasela velikoj kampanji opozicione liste Hej Slova, kako se zvala? Hej Slovaci. Hej Slovaci, da, koja je non stop na tome insistirala da je to jako važno i sada naravno oni pričaju neke primalstvo videe u medijima. Priča je onaj koji izgubio, uvijek ima pravo se ljuti, uvijek je ta priča koji je izgubio, to nije, ali tolika razlika od 1500 glasa ili koliko glasa, to je zaista nemoguće ošto pričati o bilo čemu, jer zaista čestitam ovog momenta u ovoj listi i moram da kažem zaista, na toj listi se nalaze zaista i kvalitetni kandidat i Stare Pazove. Govorim samo o Stare Pazove ili ostale stvari ne poznajem zaista, ali ako pogledamo kandidate sa te liste, zaista onda verujem da su, da je logično što su Slovaci i Stare Pazove toliko podršku dali ovoj listi i ponosan sam to i čestitam i zaista i hvala građanima slovačke nacionalnosti koji su u Staroj Pazovi nisu podlegli onom velikoj kampanji da ove izbore vodim ja i predsednik države i tako dalje, što naravno je istina. Ja sam uvek bio posvećen nacionalnim manjinama, tako će i ostati. I bilo ko da vodi te nacionalne savete, u meni će imati izuzetno dobrog saradnika. I za sam kraj ovog razgovora postavit ću vam jedno onako lično pitanje, a to je, ovo je vama drugi mandat kako ste predsednik opštine Stara Pazova. Kada ste došli 2012. godine, zatekli ste situaciju koju ste zatekli. Da li danas iz ove perspektive, kada je urađeno dosta za ovih 6 godina, kada imate toliko iza sebe rezultata, investicija realizovanih i naravno toliko toga još u planu, da li je 2012. godine delovalo da će to biti izuzetno teško ili danas vam deluje da je danas teže sačuvati sav taj neki mir i generalno održavati trenutno situaciju i poziciju koju je zauzela Stara Pazova u poslednjih par godina? Verujte, 2012. godine je bilo jako teško, ali ovo jako si lepo primetio i zaista ti hvala na ovom pitanju, a sam si svedok da se ništa gotovo nismo dogovarali, jer ja sam uvek spreman da odgovaram iskreno i mislim da to što razgovaram iskreno i na ulici i u emisijama i sa građanima, ta iskrenost uopšte u stvari dovodi do te neke, da kažem, do tog nekog rezultata da sam evo drugi mandat i da prosto, ne znam da li ću ja to biti, ali da prosto mislim da će i treći mandat sigurno dobiti Srpska napredna stranka u Stare Pazovi. I moram da kažem da je koliko god je teško bilo krenuti u realizaciju, podigli smo lestvicu jako visoko i građani koji žive na pragu Beograda, normalno je to, uopšte ne prigovaram da imaju jako visoke zahteve, ali mi sami tim podižemo tu lestvicu, u stvari ja sam ponosan na to i mislim da smo sposobni i spremni da to ostvarujemo i da moramo da budemo motivisani time i da uopšte nisam nikada ljut ni na jednog građanina ni na opozicione odbornike u Skupštini, kada izlaze i govore i predlažu, ja to pomno saslušam, zapišem i vodim računa o svemu tome, taj motiv je jako važan da se dižemo što više i više i da više ne razmišljamo. Mislim da je Stara Pazova opština cela u situaciji, da treba da razmišlja o trendu kako se živi u Sloveniji, Austriji, Nemačkoj i da moramo to da nam bude motiv i lestvica, da bude toliko podignuto da jednog dana u bliskoj perspektivi dostignemo taj nivo. Ne treba da se vraćamo naravno na te godine ranije ili na neke, nažalost, delove Srbije koji nisu u takvoj situaciji. Mi jesmo u takvoj situaciji, ovo gde mi živimo je Bogom dano geografski položaj, sve ono se nalazi između dva najveća grada, između dva autoputa, na dva, moramo to da koristimo, moramo mudro da radimo i moramo da nastavimo još
energičnije, kažem, još brže da pratimo trendove Evrope. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu i na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje emisije Strogo lokalno. Moje ime je Aleksandar Opačić i hvala vam na pažnji. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski...